10 kila. Evo naš najbolji pozdrav, najbolje radnje na ovom sadu. A, dobro sad. Kako kad? Pozdrav, čao. Čao. E, treba sam uzeti žici, izvini molim te. Ja. Sad, evo se tamo. Ne, stvarno je lepa gitara, ona se baš sviđa. Od šrafova do... Sve, a sve je jako detaljno odrađeno, to mi se najviše sviđa. I magneti su... Fishmani. Da, ali imaju te zlatne detalje. Da. Fishman, tri različita zvuka, bukvalno gitaru, ono, od countrya, do narodnjaka, naših, do metalčuge teške. Sve ima. Čudno da je ovaj fingerboard, ovaj, da nema tačkica, da. S obzirom da je strat, tako neki, ali je nade gypsum fazon blokovi ti. Da. Evo što svetljim na... Koje su čivije? Gotoh. Gotoh. Ajde da imaš, da zoomiraš. Blizit ću kada. Pa da. Ne, baš, baš je fino. I lijepo je, finiš je jako lijepo. Da. Pa Polifija je poznata po estetici.